Da, mi nastavljamo dalje. Dakle, devojčica Danka Ilić nestala je u Boru utorak u 13 sati i 45 minuta u selu Banjsko polje kod Bora i još uvek nije pronađena. Potraga je ušla u četvrti dan. Posle opsežne potrage u kojoj je učestvovalo na 1000 spasilaca uz pomoć helikoptera i dronova, pretraga terena je obustavljena, a istražuje se i mogućnost otmice. Mnogi se nadaju da malena Danka neće postati srpska Madeleyn McCann, devojčica iz Velike Britanije koja je nestala 2007. godine u letovalištu Praia de Luiz u Portugalu i o kojoj već 17 godina nema ni traga ni glasa. Kada je reč o Srbiji, najdramatičnija otmica dogodila se 13. marta 2015. godine kada je dvogodišnja Maša Perović oteta iz majčinih ruku. Srećom, otmičari, francuski državljani uhapšeni su za nekoliko sati, a Maša je vraćena svojoj porodici. O ovoj temi razgovaram sa mojim gostom, on je Nebojša Perović, advokat. Dobrodošli. Hvala na pozivu i dobro dan ili dobro jutro, sasvim svejedno vama i vašim gledalcima. Da, hvala što ste tu i je li vama ovo sve liči na otmicu? Četvrti dan se traži za Dankom, nema ni traga ni glasa. Pa, nestanak lica koje je, da kažem, mlađe punoletno lice ili lice koje ima 10 godina i više, pa i 8 godina i više, možda bude na dva načina. Jedan način je da samo negde ovde odluta ili tako dalje, ili se uputi negde već lice od 15, 18, 20 godina, tako dalje. A što se tiče bebe, odnosno vaš deteta, u pravom smislu reči do 7. godine, pa negde sigurno do te neke 4. godine je prosto nemoguće bez pomoći nekog drugog lica. Nemoguće da se beba, odnosno dete, tek da kažem, od 2 godine samo udalji u toj meri na način na koji da ne može da se uđe u trag tom detetu i da ne postoji ništa od nekih tragova koji upućuju gde se to dete udaljilo. Tako da se može naslućivati, ali znate, sada u ovoj situaciji izuzetno je nezgodno baviti se bilo kojom predmetu. Sve je moguće. Apsolutno je sve moguće, ali... Ali kada MUP izda saopštenje da se obustavlja pretraga terena nakon 27 sati i da istraga odlazi u drugi smer, odnosno da se nastavlja operativni deo pretrage, šta to znači? Da objasnimo našim ljudima. Pa znači da policija možda ima neka saznanja. Da je smer vodi ka nekom razjašnjenju u drugom smeru. Znači, 27 sati. Znate što znači 27 sati vršiti pretragu terena? Nije to teren urbana sredina, pa su zgrade, soliteri, ulice i tako dalje. To je pretraga terena, to je seoska sredina koja je lakša za pretragu u odnosu na gradski teren. I da bi jednu zgradu pretražili, vam treba ceo dan. Da bi obišli ušli u sve stanove, izvršili pretragu u svih stanova i tako dalje. Ovo je seoska sredina negde gde je lakša pretraga u odnosu na gradsku, a sad dobit ćemo odgovor. Znate, mi bi svi volili, jer sve nas lično to nekako pogađa. Znate, s dete od 2 godine da nestane, koje se sa mamom u blagoslovenom stanju uputilo na selu, bratu i tako da. To je apsolutno nas pogađa. Evo, prije što ste spomenuli onaj slučaj koji je zaista užasan slučaj, bio otmice iz ruku i tako dalje, ali... Vidite, i priča se mnogo o deci i o tome šta se dešava sa decom. Imate često i spominjanja da Centar za socijalni rad zloupotrebljavaju ta prava davanja dece na usvajanje i tako dalje. Da je velika zainteresovanost ljudi iz inostranstva za decom iz Srbije. Znate, sva mogućnost, znate, pretpostavka svaka može da se kaže, ali čovjek opet mora malo da vodi računa o pretpostavci koje je rekao, ne daj Bože, nekoga za bilo što optužiti bez ikakvih nekih činjenica, dokaza ili bilo što svešta. Koliko je praksa da, kao u ovom slučaju, roditelji su ti koji su i juče ponovo boravili u policiji, koji već nekoliko puta daju različite izjave, iskaze i sa njima se komunicira u tom nekom ozbiljnijem smislu. Je li to protokol, je li to normalno ili... postoji neka sumnja upravo u tim roditeljima?
Pa ja mislim da mi nemamo izjave ovih roditelja, da su to sve opet onako novinarska nezvanična saznanja. Ne mislim da, ne mislim ni na kakve izjave u smislu da su roditelji govorili za medije. Ne, pa pričam za policijske izjave. Znači, policija je čak, evo, čuli smo od vaše koleginice i uskratila mogućnost žiteljima da daju bilo kakve podatke, objasnili da je u toku istraga i da će se na taj način... Što je dobro, je li tako, da što manje lažnih vesti bude? Ometati ovaj predistražni postupak. A šta su izjavljivali roditelji, ja to ne bih dok ne vidim, mislim, tako me posao naučio da dok ne vidim stvarno na papiru da to jeste tako, onda zaista tako, ali uvek se polazi od osoba koje su imale poslednji kontakt. Poslednji kontakt sa devojčicom je imala mama, brat je maloletan, pre toga koji je imao poslednji kontakt. Izvinjavam se. Ništa. Koji je imao kontakt u prethodnih 2, 3, 4 dana. Mislim, policija radi svoj posao. Mislim, da ne hvalim policiju, ali mi imamo jednu sasvim dobru policiju. Imamo sjajne ljude, istražitelje ili na ovom nakaradnom inspektori, kako već, koji većinu krivičnih dela u Srbiji do sada je zaista razjašnjena. Visok stepen razjašnjenja krivičnih dela mi u Srbiji imamo, pogotovo za ovako teške životne situacije, da navedem. Hajde da definišemo i taj moment zakona. Mnogo je bilo vesti u medijima da je majka išla na poligraf, pa da je pala, pa da je odbila da ide na poligraf. Kada je osoba u drugom stanju, po zakonu, da li sme ili ne sme da ide na poligraf? Znate šta, poligraf je jedan uređaj koji nema nikakav značaj. To se pre par godina digla priča o tom poligrafu i ljudi s vlasti su pričali poligraf, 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 poligraf. Mislim, poligraf je beznačajna stvar. I uopšte je bespredmetno pričati o poligrafu ili o tome šta je neko rekao na poligrafu. To ne postoji u našem krivičnom postupku, ne postoji u našem krivičnom zakonodavstvu. Nebitno je šta poligraf... To je uređaj koji meri uzbuđenost tela u trenutku davanja odgovora na neko pitanje. I na osnovu toga se donosi zaključak. I sad ja vas pitam koje boje ovaj sto, vi kažete crne boje. Onda vas pitam koje boje plafon crne. I onda vas pitam jeste li vi, ne znam, ukrali tamo neko zlato. I onda se meri impuls tela u smislu, eto, u tom smislu najprostije moguće sam probao da pojasnim šta je poligraf. Poligraf služi kada policija nema nikakav trag. Nikakav, kada su bukvalno vezane ruke policije. I onda pokušavajući da otklone sumnju... A je li ovo situacija gde su policiji vezane ruke? Ako su psi tragači 27 sati proveli na terenu sa više od 500 pripadnika MUP-a, raznoraznih jedinica sa kojima raspolažemo i ništa nisu pronašli, je li su to zavezane ruke? Samo da završim za poligraf. Znači, ne postoji zakonska obaveza... Da neko mora. Da, dobra volja. I onda policija u nedostatku pita hoćete na poligraf i poligraf može da kaže da ta osoba laže, ne laže, ali to poligrafu se ne veruje. Ne verujemo danas veštačkoj inteligenciji koja može da izlupeta svašta koliko god, a kamoli ovaj poligrafu. A da li su ovde vezane policije ruke? Ne znam. Ne mogu to da kažem. Znate, ako su oni prekinuli pretragu, pa se potragu, pa se onda krenulo u nekom drugom sferu, možda ima nekih indicija, možda ima nekih saznanja. Ali su se opet vratili na teren. Još od sinoć su stigli pripadnici vatrogasne službe i vozila vatrogasna i još juče tokom dana su stigle mašine, bageri. Znači da i dalje možda postoje neke nedoumice, jel možemo to tako da tumačimo? Sad vas pitam laički, ali ako stigne... Ja pokušavam potpuno narodski da govorim da bi razumeli gledalci. Sve je moguće i sve postoji, ali kažemo, kontakti koje osobe sa kojima je beba, dete imalo kontakt u poslednjih nedelju dana, 10 dana, porodica s kim je imala kontakt i tako dalje. Znači, sve to jednostavno može da ukazuje, ako već pričamo negde o nekoj otmici ili možda nešto slično tome, a sa druge strane
Ne daj Bože da je ishod, da je neko moje razmišljenje da je neki ishod tragičan, u smislu da je beba sama se zaista udaljila ili tako dalje, da bi se već našlo. Ne, sad pominju i te rupe, kanale i tako dalje. Mislim, pazite, u ovoj situaciji sve je moguće i prosto je nezahvalno bilo šta i kao pretpostavku izneti, jer koliko važi jedno, važi drugo, važi treće, važi četvrto. Tako je. Dani prolaze, potraga je ušla u četvrti dan. Da li to znači da sve što više vremena bude prolazilo, sve su manje šanse i da se pronađe? Evo da vidimo vreme, ne znamo, ne znam šta da kažem, neki odgovor koji zaista niko od nas ne želi da čuje. Jasno. A ponajmanje porodica koja možda i gleda sad ovo. I kada smo kod porodice, ja sam rekla u samoj najavi da ovako misteriozni nestanak devojčice koja nema ni 2 godine, 6. maja će napuniti 2 godine, je zaista jedna misterija i mnoge je podsjetila na situaciju malene Britanke koja nestaje u letovalištu i 17 godina kasnije ne postoji nikakav ni trag, niti neka precizna informacija. Ogromna novčana sredstva su uložena da se pronađe i zaista je čitava Evropa tragala za njom. U jednom trenutku su i sami roditelji bili osumnjičeni. Spekulisalo se da je došlo do nesrećnog slučaja i da su oni sakrili njeno telo kako bi ga zataškali. Da li se uvek kreće od porodice? Da li je to prva stanica koja može da da odgovore na neka izuzetno važna pitanja koja će dovesti do nekog značajnijeg traga? Postoje u pravnoj, mislim, kad kažem pravna, to je i ta istraživačka, ajde, nauka, kriminalistika, i postoje 10 zlatnih pitanja kriminalistike. Ko, kad, gde, što, kako, kome, i tako dalje. Bukvalno kao u smislu padeža. I onda se uvek sve moguće proverava, pa počev, jer nije do sada bilo slučajeva da negde nekada roditelji nisu bili umešani u neku sudbinu deteta koja nije bila, da kažem, društveno prihvaćena ili koja nije stvarno normalna, da kažem. Tako da budem grub u tom izrazu. Traga se, razjašnjava se, vidite koliko ima slučajeva nestalih beba. Vidite da uopšte nije nama nepoznato u našem društvu krađa beba. Čak ima i ovo na kraju što se utvrdilo da beba koja je proglašena mrtvom, da je na kraju utvrđena. U mojej kancelariji je bio taj dečko koji je posle 30 godina saznao komu je biološka majka iz ovog udruženja Radiša što vodi iz Kragujevca i tako dalje. Oni su razjasnili to i to je sa decom uvek prisutno od vajkada. Od kad je sveta i veka prisutna je krađa dece, krađa beba i tako dalje. Zašto se vodilo računa, zašto se uvek čuvalo dete, pa ne samo da bi se povredilo, nego upravo što je to od vajkada postojalo. Pazite, mi imamo javnu otmicu dece koja je bila svojevremeno za vreme turske okupacije, gde su ulazili u kuće i otimali decu i vodili za Tursku. Znači, to nije nikakva novina sad. Srećom, Bogu hvala, to se negde smanjilo u odnosu na raniji neki period duži vezano i za našu zemlju i uopšte za ljudsku, za čovečanstvo. I moram nešto da kažem, zaista, ovaj sistem pronađi me koji je najviše zahvaljujući upornosti i borbi od gospodina Jurića da je zaživao i mislim da... Prvi put se aktivirao. Kako gledate na to? Podeljena su mišljenja. Neko kaže Amber Alert je zakazao. Neko kaže značilo je za jako kratko vreme. Čitava zemlja je bila obaveštena o tome da je nestalo dete od nepune 2 godine. Pa mislim, podeljena mišljenja. Ne znam zašto bi bila podeljena mišljenja. Ako to nekom smeta... Pa ljudi su se žalili jer su poruke na neke telefone stizale tek oko ponoći. A smatra se da... Znate zašto vas to pitam? Zbog upravo onih rečenica koje je gospodin Jurić i govorio, da su prva 2 sata ključna kada neko nestane. Pa su verovatno ljudi vođeni tom rečenicom
bili pomalo razočarani kada je tek... Evo, ja ću baš da imam koliko sati je meni stiglo. Oko, evo, mogu i ja da proverim. Nisam se bavila satnicom. Bilo mi je drago da sve funkcioniše kako treba. Meni je stigla prva poruka u 19 sati i 38 minuta, sledeća u 21 sat i 33 minute. Meni je poruka prva stigla utorak u 21 i 54. Meni pre. Meni su stigle dve poruke. Izvinjavam se, meni je stigla samo jedna, evo 20. Da, evo mogu da pokažem. Dakle, ja sam dobila dve poruke. Da. 21, jedna je u 19 sati i 38 minuta, druga je u 21 i 30, 33. Znate šta, da li je moguće koliko ima 5 miliona telefona, ne znam. To i jeste moja filozofija, da je zaista nemoguće da svi... Ne znam, ne razumem se, neznalica sam što se tiče tih uređaja mobilnih i tog sistema uopšte teleprenosa tih, ali da li je moguće poslati 5 miliona poruka u jednoj sekundi. U isto vrijeme, tako je, ne znam, zaista ne znam, da. Možda ti ljudi koji kritikuju, oni imaju veće znanja nego mi, pa onda zbog istog razloga. Da. Imali smo, dakle, taj slučaj koji je i dalje 17 godina nerešen. U izuzetno specifičnim okolnostima je nestalo dete. Dakle, doslovno je nestala iz apartmana u kom je boravila sa svojim roditeljima. Umeđu vremenu, među prvim osumnjičenim, je bio i registrovani pedofil čija kuća se nalazila neposredno pored tog, u neposrednoj blizini njihovog smeštaja. Na kraju nije bio kriv, apsolutno je sve prečešljano, pretraženo, istraženo i sumnja je sa njega spala. Koliko je teško za roditelje da se dete nikada ne nađe, ali i za sistem kada ne dobijemo odgovore na ključna pitanja? A znate šta, sad da vam padne taj računar, bilo bi vam žao. A kamo li dete? A što se tiče sistema, organizovano društvo koje se zove država, ima taj sektor Ministarstva unutrašnjih poslova koji pokušava da svaki zločin spreči, a onaj koji nije mogao da spreči, da ga otkrije. U okviru toga postoji taj pravosudni sistem i tako dalje. Mi imamo, nama je svima poznata ona reč, savršeni zločin. Kada neko učini zločin, pa se nikada ne otkrije i ne dođe do nikakvog traga. Mi imamo do sada poznato po Evropi, pa imamo i ovo iz Hrvatske, što su držali onog čoveka kao roba, gde su ljudi znali da i svoju decu i tuđu decu drže po 15-20 godina u podrumu, da se ne zna, što bi narod rekao, ni traga, ni glas. I otkad je sveta, postoje ljudi koji nisu u vinklu, ne znam kako drugačije da neke pristojne reči, i kojima je trajni smeštaj u ustanovama zatvorenog tipa za ljude koji imaju duševni poremećaj potreban, to zaista jeste. Da li, šta je cilj našeg društva, sad pričamo samo o Srbiji, je to da sve pojave koje nisu normalne, koje nisu uobičajene, koje nisu društveno prihvaćene, da ih sankcionišemo, kaznimo, da zaštitimo društvo i da svako od nas ponaosob kao građanin reaguje na to. Da bukvalno imamo to zdravo društvo u pravom smislu reči. Ali mislim da je kod nas prisutna sledeća stvar, da mi dignemo buku u tih par dana, naročito glasila, dignu buku, sad da ne budem neprisutan, malo i zbog te gledanosti, neće neko da prati, drugi da ne prati. I kad prođe to, doviđenja, vidimo se do sledeće buke. Mislite da je to možda neki način panike? Možda je lakše svima kada razgovaramo o tome? Iako možda pričamo neke stvari koje nemaju nikakve veze i ljudima koji su na terenu, otežavamo posao. Pa znaš šta, ima ljudska, nekako ljudska priroda je... Da pričam. Posebna, drugačija malo. Nekako ljudi kao da nekako satisfakciju, svoje lično zadovoljenje nekad vide u tome da ako se desilo nešto što je malo žalosno, tragično i tako dalje. Ja doživljavam da glasila ovome pričaju da bi sprečila bilo kakav dalji
da se nešto isto dogodi, a sa druge strane da bi stvarno bili od pomoći. I tome služe i novine. I novina, i televizija, i radio, da bi bili od pomoći. Ali da ne ulazimo u te senzacionalističke, onda to stvara jednu kontru kod građana. Ali ja pričam o drugoj stvari. Digne se buka 4 dana, prođe buka i nikom ništa. Kod nešto nije bilo. Znači, ne preduzimamo. Ja ću ponoviti sledeću stvar. Pre 10 godina mi imamo situaciju kad su ova krivično neodgovorna maloletna lica, deca do 30 godina od starosti, zapalili prosjaka u Novom Sadu. Da smo tada promenili krivični zakon o maloletnim učiniocima krivičnih dela, ne bi moglo lice koje je izvršio zločin u Ribnikaru da sazna da do 14 godina neće odgovarati. Znači, mi ne reagujemo. Tako je. Znači, bilo koja vlast, i ova, i prethodna, i prethodna, i prethodna, i prethodna, i prethodna, i sve, ne znam, od Karađorđa. Znači, mrtvo je more. Kad bi barem pola energije uložili u rešavanje tih nekih društvenih problema, koju energiju rušavaju da jedni drugi napadaju i jedni drugi omalovažavaju, verujte mi da bi imali dosta bolje društvo. Da, drugačije rezultate. Znači, morati ti i zakone, i promene, i nadzorna tela, i praćenje, i sve živo. Mi smo imali sad ovaj problem oko oduzimanja 3 dece od ove mame, ovo što je bilo u Novom Sadu i tako dalje, sve živo. Ali to kad se rešilo, niko se više ne bavi centrom za socijalni rad. A centri za socijalni rad, verujte mi, da moraju da su pod velikom lupom. Pa moraju da se poveća broj ljudi i tako dalje i tako dalje. Znači, oni imaju izuzetno ovlašćenja imaju. Pa čak sad se planira, ne daj Bože da dođe do toga. Znači, Ministarstvo za porodicu je probalo to da sprovede, srećom zaustavilo se, ili je odmah javnost reagovala negativno, da centar za socijalni rad bez suda može da uđe u porodicu i da uzme dete ako je nasilje. I da sve živo što postoji da se proglasi za nasilje, pa i ćuška da se proglasi za nasilje i tako dalje. I da tad reaguje centar. Kako onda da se vaspitavaju deca? Na koji način? Znači, mislim, ovo je sve priča, malo smo otišli od teme vezano za ovu... Nestalu devojčicu, da, ali razgovaramo, imamo vremena. Ali pričamo oko tih tema. Napravit ćemo ovde kratku pauzu, idemo na najnovije vesti i nakon toga se vraćamo u studio i nastavljamo razgovor sa mojim gostom. Govorimo o nestanku malene Danke, čiji nestanak je prijavljen utorak oko 13:45. Majka je prijavila policiji da je dete nestalo. Od tada svim raspoloživim sredstvima traje potraga za detetom, međutim još uvek nema ni traga ni glasa kada govorimo o zvaničnim informacijama. Mnoge je nestanak malene Danke vratio u neki bolan period od ranije i mnogi smo se podsjetili otmice Maše, dok u Americi godišnje nestane oko 460.000 dece. Dosta u Srbiji nismo navikli, hvala Bogu, da čujemo takve vesti. Zato su ljudi bili posebno šokirani kada je 2-godišnja Maša oteta u ulici braće Jerković u Beogradu. Ona je doslovno oteta iz majčinih ruku, da bi samo 2,5 sata kasnije devojčica bila vraćena svojim roditeljima, njeni otmičari naravno uhapšeni. Ovo sve zaista zvuči kao filmska priča. Pa to jeste apsolutno filmska priča. Ja moram da kažem, iako se nekako provlači kroz narod i kroz glasila neko drugače, mi smo izuzetno zdrav narod. Zdrav pristup svemu. Imamo još uvijek te i prisne odnose, i saosećanja, iako nama, znate, malo su nam iz Evropske unije, da kažem, i tog NATO i te Amerike, pa nam ono guraju kao toleranciju, da mi nismo tolerantni, da nismo saosećeni, da nemamo ljubav. Vidite, posle 2,5 sata, ja se sećam toga određeno, cijela policija Srbije se digla na noge. Narod, u pravom smislu reči. Ja moram postati na jedan slučaj, i to često spominjam, kada je bio atentat na turskog ambasadora u Beogradu. 80. godina. Narod, građani su jurili ubicu, teroristu koji je pucao, savladali su ga i tom prilikom je nastradao jedan naš sugrađanin. To se nije desilo u savremenoj istoriji Evrope. Znači, od 1945. godine pa na ovamo. Zato nas i ovaj slučaj sa ovom devojčicom tako gađa. Znači, jednostavno smo takvi. Mi nismo hladni ljudi. Mi jesmo Evropa, ali nismo deo tog mentaliteta ili deo tog zapada.
građani bi se svi uključili, ja verujem, tog dana kad su ove poruke stigli i tako dalje, da je veći deo građana obraćao pažnju ili posmatrao da stručno da li može da bude od pomoći i tako dalje. I hvala Bogu zaista da je došlo do takvog sistema da posebe, znate, ranije je bilo potrebno da prođe vreme, pa 24, pa 48 sati, pa da se zaista utvrdi da je nestanak lica stvaran, pa da se to, znači, sporo sistema je u potpunosti, sada se zaista to izmenilo, znači jako brzo se reaguje, može odmah da se ne samo deteta, nego uopšte i starije osobe i mlađe osobe i tako dalje i tako dalje. Evo, ja se sećam jednom prilikom, evo to mogu se i zahvaliti Informeru, otac od mog druga je bio nestao, bolestan je bio. Ja sam pozvao vašu redakciju pre 3-4 godine i zamolio, poslao sliku. Vi ste odmah objavili članak da je nestala, znači nevezano sa ovim i tako dalje, i na portalu i u štampanim novinama i tako dalje. Hvala Bogu, čovjek je nađen posle 3 dana kako sedi na klupi na Kalemegdanu i tako dalje. Mislim, šetao se bio po gradu, ali nađen je to. To je najvažnije. Hvala, da. Da. Hvala vam mnogo na gostovanju i na izdvojenom vremenu. Hvala vama na pozivu.